I sa nama sada Nikola Gačić. Čovjek koji je ovako izazvao nepodeljenje simpatije. Samo jednom smo se družili ovdje i onda smo imali zaista jednu divnu priču. Priča koja je jednako važna i za mlade, i za srednje, i za stare. Kogoda sad bude sa nama, ja bih pre svega volio da svi zajedno učestvujemo u toj priči. Onoliko koliko vi budete željeli, vi ćete naravno okrenuti broj telefona koji ćete uskoro vidjeti, 265-0485, pa se uključite, pitajte ili komentarišite ili dajte neki možda savjet ili neko sopstveno iskustvo u tom smislu. Nikola, pre svega, kako ste? Odlično. Hvala što ste me pozvali u emisiju. Pa, drugi put, ali nadam se da ni to neće biti... Biće prilike još, da. Možemo da ustanovimo jednu, tako kažem, javnu tribinu i da pričamo o nekim temama. Evo, ja danas dobih od vas, Nikola, nekoliko, tačnije sedam tema. Par teza, da, koje... Da li slučajno sedam? Sedam je, kažu, Božji broj. Pa da, kao sedam svetih tajni. Pa recimo. Pa nije, pa... Pa odijemo se. Potpuno sam ovako, iskreno, puno je obaveza ovih dana i... Eto, odvojio sam vreme da dođem da gostim kod vas u emisiju i drago mi je, stvarno mi je čast ovako. I bio sam u guži, ja to potpuno slučajno juče bacio sam tih sedam teza na papir. Prosto da to bude neki okvir emisije da se stavi. Tačno tako. Kako čovjek današnjice da živi u skladu sa hrišćanstvom, a da ne odudara od vremena u kojem se nalazi? Vrlo jedno lepo, da tako kažem, aktuelno pitanje i tema, pa ajmo da krenemo možda odatle. Pa jest. Pa to je pitanje koje je ovako u principu jedno opšte pitanje koje se postavlja ne samo čovjeku 21. veka, već se postavlja generacijama i pre nas. Dakle, pitanje koje jednostavno zahteva, jednostavno traži da crkva da odgovor i generalno na teme koje su aktualne i koje se prosto pominju u vremenu u kom živimo. Pa isto tako i u periodima pre nas. Dakle, crkva je ta koja jednostavno treba da tu Hristovu reč, tu živu reč, tu reč Evanđelja pretače, odnosno da prevodi na jezike koji su u tom trenutku, u tim životnim okolnostima, u toj životnoj situaciji neophodne. Tako da, konkretno, sve te teme koje se tiču crkve, koje se tiču vere, koje se tiču uopšte svih religija, treba da se jednostavno da se pretoče i da se objasne u tom konkretnom trenutku. Isto tako je i sa današnjicom. Dakle, svet u kome živimo je prebrz, kao što znamo. Čovjek je na 100 strana podeljen i na 100 strana rasejan, tako da je crkva treba da da odgovor i na to. Crkva treba da da odgovor, dakle, ne samo što se tiče čoveka 21. veka, da kažem, zrelog čoveka, čoveka zrelog doba, već treba da da za sve uzraste, za sva doba. Dakle, isto tako i za decu koja jednostavno su i tekako bitni članovi društva, koji su jednostavno, da kažem, živi članovi crkve i društva i jednostavno već od tih mlađih generacija, dakle od, da kažemo, malih, a u stvari velikih ljudi, dakle, kreće cela ta priča. A isto tako se to kasnije odnosi i na ljude, dakle, zrelog doba i kasnije na starije ljude, dakle, starije doba. Tako da crkva je dužna generalno da sve situacije i da uopšte sve što čovjeka i muči i tišti i sve ono što ga okružuje, prosto sve životne okolnosti, da jednostavno na neki najadekvatniji način čovjek objasni i da mu približi to da jednostavno čovjek bude, što bi rekli, na što ispravnijem putu. Tako da, konkretno, kako bi čovjek danas mogao, kao što rekao smo u tom prvom nekom pitanju, u prvom delu, segmentu, dakle, kako bi čovjek mogao danas da isprati, da kažemo, ako možemo tako slobodno reći pod navodnicima, sve aktuelnosti koje društvo nudi, a mi znamo da je ako je nekada bilo, da kažem, širi spektar, to je upravo sada, dakle, gomilo različitih interesovanja, gomilo različitih polja, tema i tako dalje. Tako da čovjeku se mnogo nudi, ali čovjeku nije sve na korist. Kao što je sveti apostol Pavle, sjajni pedagog, još u prvom veku ustanovio da jednostavno, pogotovo danas, dakle, čovjek je taj koji treba da odabere kojim će putem kreći. E, pa upravo je tu i tekako važan
faktor, odnosno jako bitna stvar jeste kako će čovjek odabrati, a upravo crkva ima taj veliki uticaj, odnosno uticaj koji treba čovjeka da izvede na pravi put. Tako da čovjek treba da bude ovako, da kažem, da isprati taj savremeni duh vremena, a opet s druge strane treba u svakom trenutku da ima ono što nas je Hristos učio. Hristos koje reči koje je izgovorio pre 2000 i nešto godina. Dakle, treba uvek da nam se prožimaju kroz svaku životnu situaciju, kroz svaku životnu okolnost, kroz sve ono što mi proživljavamo sada i u ovom trenutku, treba da bude ispraćeno Hristom, treba da bude ispraćeno celokupnim učenjem i predanjem crkve, kako bi mi jednostavno mogli da, ako smo već hrišćani, a jesmo, i ako već želimo da postanemo hrišćani, da u punom smislu te reči, dakle, da jednostavno ispratimo sve to što nam se nudi kroz prizmu onoga što nas crkva uči. Tako da je to, to je jako bitno i upravo to je jedna stvar. E sad na nama stoji, zato je velika odgovornost i nas teologa, a ujedno svakako i ljudi koji su u svešteničkom činu, dakle episkopa, sveštenika i đakona, između ostalog i velika odgovornost i svakog hrišćana ponaosob, jer svaki hrišćanin je, da kažem, crkva u malom. Svaki hrišćanin je ikona Hristova koji jednostavno predstavlja celokupno iskustvo crkve. Dakle, svako od nas svojim delima, svojim postupcima, svojim rečima, svojim životom svedoči Hrista na određeni način, u određenoj situaciji. Tako da je velika odgovornost, dakle, nas kao hrišćana da jednostavno prikažemo kako to treba živeti u duhu crkve, u duhu crkvenog predanja, dakle, u duhu Hristov, onako kako nas je Hristos naučio, a da ujedno budemo, dakle, da ne budemo, da jednostavno budemo odbačeni od društva i da kažemo pa da, ali oni su tamo neka zajednica koji jednostavno imaju svoje pravila i da, dakle, to nije hrišćanstvo. Hrišćanstvo, dakle, nije ni sekta, niti je to sad neko udruženje, kako bismo rekli. Hrišćanstvo podrazumeva, dakle, živu crkvu, odnosno zajednicu svih sabranih u jednom telu, u telu Hristovom. Prema tome, naše je da to telo, dakle, izgrađujemo i svojim... A koliko se hrišćanstvo samo po sebi snalazi u ovom modernom svijetu? Pa znate kako, hrišćanstvo generalno, to kad kažu, jeste velika odgovornost i na teolozima, na sveštenicima, na svim hrišćanima je, dakle, odgovornost da prilagode celokupno učenje, predanje crkve u određenom, dakle, kontekstu, dakle, i uopšte u određenoj državi, u određenom mentalitetu ljudi. E sad, ne uspevaju baš svi uvek potpuno jednako, dakle, niti je to sad lako prilagoditi u određenom, da kažem, roku. Vreme jako brzo ide, stvari se jako brzo menjaju. Svesni smo toga da kultura, dakle, sve je multikulturalno, sve je, dakle, previše pomešano, sve, dakle, sad tu treba da se kroz sve to, dakle, prožme nešto što je jedina istina. Nešto što, da se, dakle, da sve što je prolazno, kao što znamo, ideologije su kroz istorije sve prolazile, ali jedina istina je ona koja opstaje dan danas. Dakle, Hristos je taj koji je kruna, koji je u stvari, što kažu, kao što i Evanđelje govori, dakle, i alfa i omega, i početak i kraj, i bez njega ne možemo ništa. Neko se javlja da čujemo ko? Halo? Halo? Da, izvolite. Ja se zovem Nikola Ranđelović. Dobro, Nikola. Ja samo želim da pozdravim Nikolu Gačića. Dobro. Jer moja sestra i ja i moja mama mnogo volimo njega. Dobro. I samo želim da kažem da je on mnogo, mnogo pametan. Potpuno se slažem. A odakle zoveš? Iz Beograda. Iz Beograda. Pa mnogo mi je drago za ovo uključenje. Pozdravi puno i sestru i mamu. I imaš li neko konkretno pitanje za našeg, za tvog imenjaka? Ne. Ne, samo da kažeš da je on pametan i da ti je drago što ga pozdraviš. Da ga puno volim. Hvala. Hvala, Niđo Jabuko. I ja vas puno pozdravim i tebe i Sunčicu i Natu. I drago mi je što si se javio. Jo, i meni je drago, i meni je dragi Niđo. Ja sad ne znam kako to ide, ali divno jedno javljanje i od srca i zaista mi je drago kad se ovako nešto dogodi. Ovo je jedan sjajni dečačić, on je inače uzrasta, znači, četvrti razred, to je 10-11 godina. Desetak, da.
Da, inače prijatelji su naši sa Zvezdare i on je ovako jedno interesantno dete. Eto, baš mi je drago što se javio sada i bio mi je plan da u jednom delu govorim generalno o omladini i o deci. Pričat ćemo, naravno. Evo, sad me baš podstakao na tu pričicu, pomenuću svakako. Nikola je jedno ovako vrlo svestrano dete i interesantno. Inače, igra fudbal, dobar je u školi, jako lepo vaspitan. A inače, ono što je jako interesantno, što kad god bi došao kod nas, a dolaze povremeno, zavisi od obaveze i tako, ali uglavnom uvek bi tražio da dođe kod mene u sobu, da vidi sve moje knjige, da pogleda sve šta ja imam od ikona, od kompletno, da. Što je jako interesantno i što je upravo potvrda onih Hristovih reči, što kaže pustite decu da hode k meni. Dakle, to je živi primer, jednostavno, dakle, što kaže, vidimo sada na jednom konkretnom primjeru kako to Hristos poziva i generalno kako blagoda Duha Svetoga deluje na decu, odnosno na sve one čiste, nevine, što kažu, potpuno besprekorne ljude koji su jednostavno kao suza čisti. Tako da Nikola mi je uvek tako unese dodatnu radost. Da. Pogotovo kad dođe u nekom trenutku, a ja neraspoložan ili pun obaveza ili nešto tako u haosu. Kad god bi došao tako, uneo bi dodatnu radnost iz prostog razloga što posveduči... Nikola, prepuštam sada u ruke našeg saradnika Peđe iz Banja Luke. Peđe, izvolite. Nikolica bez prikolice, dobar dan i Neši Grudvici. Ajmo mi punom snagom, kako Nešo kaza. Nešo, pišite, može? Pišem, evo. Nikola, zašto je nekom stalo da naša pravoslavna crkva bude korporacija, a episkopi, to bi bilo najbolje, menadžer? To je prvo. Dobro, dajde. Pod dva, Nikolice, šta se dešava to sa Niškim Jovanom, koji je vanredan predavač i tako, kakve su to nekakve čudne stvari tamo? Pod tri, neka mi kaže, ne mora meni, može javnosti, kako je Putin na nekom vizantijskom tronu zaseo simbolički, a ne grčki predsjednik? Po četiri, da li je to priča o nekom simboličkom novom trećem Rimu? I ono filozofski, ne moramo ići ka gore, možemo biti i na zemlji. Po Kjerkegoru, filozofu, zemaljsko pitanje za Nikolicu, zašto kada je čovjek odlučio da mu je malo jedno carstvo mimo zemaljskog, onda je odlučio da pravi i carstvo nebesko. Prošli put ste jako lijepo objasnili Justina Čelijskog i ono šta gubi vjernika, šta gubi neko drugi za vreme svoga života i posle. I moja nekakva poruka Neši ili svima nama, turcizmi, sadake, sevapa treba uhvatiti čovjek za života, pa će mu se to možda i vratiti. Ajde da čujemo vaše lijepe odgovore. Ovdje je nešto sunčano. Pozdravimo Bilbiju koji vas viteški juče srčano odbrani kao na Kosovu polju i prijatno i doviđenja. Ovo je divni Peđa iz Banja Luke. Ja se izvijem za ovo divni, ali zaista naš. Već je ovo prevazišlo samo status gledalaca, nego već je ovo status našeg saradnika i to stalnog. Pa dobro, ajmo sad da vidimo. Ja sam popisao nešto skraćeno kao da sam... A zašto je nekom stalo da crkva bude korporacija? Šta to znači uopšte? Neki menadžerski nivo? Da, pa prosto meni je jasno da generalno narod, kako kažemo, laici, a laici tekako imaju, mislim, oni su sastavni deo crkve, bez laika nema crkve, kao što bez episkopa nema crkve i sveštenstva, bez sveštenika i džakona. Ništa pežurativno, laici su laici. I laici tekako imaju bitnu funkciju i svako od nas je na određeni način vrši službu crkve, dakle, isto tako i laici. Pa laici onda tako dolaze sa raznim pitanjima, a zašto je ovako, kako je ovo ovako, i ostajemo do nekli nedorečeni. Ono što je konkretno sad kada je reč o pomenuo je zašto su episkopi u nekom konkretnom, mislim da je kontekstu kako su episkopi i menadžeri crkve. Tako je.
Pa znate kako, služba episkopa dakle, postoji od samih početaka crkve. Dakle, bez episkopa nema crkve i episkop je ikona Hristova na zemlji. Dakle, on je taj koji konstituiše, odnosno Hristos koji konstituiše crkvu, ali oko episkopa se sabira narod i sveštenstvo i dakle, tako dobijemo jednu određenu crkvu koja je crkva u malom, ali je ona, što kažu, potpuno crkva koja, iako je crkva, da kažemo, ne možemo reći da je sada, ona je potpuno validna i katoličanska i sve ono što podrazumeva jednu pravoslavnu pomesnu crkvu. Ali služba episkopa nije samo da on bude, kažu, episkop je monah, on je dao zavete na siromaštvo, na skromnost, na razne zavete koje znamo i dakle, on sad ne može da vrši svetovne funkcije. Pa to jeste tako, mislim on jeste monah, to je tačno, ali opet s druge strane episkop je taj koji u svakom smislu, u svakom trenutku svedoči crkvu i koji predstavlja crkvu na svim mogućim poljima, u svim mogućim dakle, kontekstima i on ne može, dakle, a da ne bude, da nema te karakteristike, jednostavno on je okružen narodom, on je taj koji je, dakle, mi znamo da svi naši arhijereji iz Srpske crkve, generalno i drugih pravoslavnih pomesnih crkava, dakle, su stalno aktivni, to su stalno, dakle, razne aktivnosti gde oni moraju prosto, da je nemoguće da episkop sada sedi u svojoj keliji, da se moli na brojanici ili da samo služi bogosluženja i da bude, da bude u svojoj keliji. Što je potpuno ovako jedan apsurd. Opet, s druge strane, pomenuli su i preosvećenog vladiku Niškog, koji je penzionisan. Dobar. To je divan, pre svega, čovek i hrišćanin, a i episkop, profesor koji je sada u penziji. Dakle, stav Srpske crkve je bio, dakle, na saboru ove godine odlučeno da vladika bude penzionisan. Dakle, razlozi su prosto episkop koji je, dakle, iz zdravstvenih problema i kad crkva kada proceni u određenom trenutku da arhijerej nije u stanju da nadgleda i da nadzire eparhiju, potpuno je regularno da episkop ode u penziju i da se na tu eparhiju... Trosmisleno, dakle, vrlo je jednostavno. Kada episkop dakle, u određenom trenutku nije više u mogućnosti, dakle, iz bilo kog razloga zdravstvenih, tako je, ili bilo kog drugog, dakle, on se sa te eparhije, dakle, on je počinio i dalje episkop koji će služiti, biti priznati episkop pravoslavne crkve, ali neće biti nad eparhijom. Putin u kontekstu... Da, pa to je interesantna tema koja je aktualna ovih dana. Dakle, Putin koji je bio dakle, u carskom tronu, dakle, bio je na Svetoj Gori. I dakle, to je interesantna jedna priča koja je to po svim medijima, novinama, vidim da i po svim mrežama društvenim, što je interesantno. Vladimir Putin, dakle, je jedan cenjeni ovako pre svega i gost i prijatelj Svete Gore koji je puno pomagao svim manastirima, dakle, ne samo ruskom manastiru Svetog Pantelemona, već i drugim manastirima, i manastiru Vatopid, i manastiru našem srpskom Hilandaru. Tako da je to jedna vrlo poštovana ličnost, ugledna ličnost koja prosto kad zakorače na Svetu Goru kao da je došao vaseljenski patrijarh. Tako da iz tog razloga sada je propraćeno naravno i medijski njegov dolazak i posle Svetoj Gori, tako da on je prosto eto kao iz časti, iz počasti, dali su mu da bude tokom bogosluženja u tronu gde su bili carevi vizantijski, tako da je to jedna ovako interesantna pojava. Dobro, novi Peđa Rim, kaže naš Peđa iz Banja Luke. Zašto misliš, šta kažeš? Pa dobro, iskreno rečeno, sad ne znam, verovatno tu narod može kroz različite kontekste da tu generalno svako bi verovatno različiti pristup i toj temi. Moglo bi se možda i na taj način, ali prosto mislim da je to jednostavno poštovanje koje su ukazali Putinu i prosto jedna čast, odnosno... To u vezi sa tim. Dobro, ajmo sad ovo. Ovo mi se dopada kao neka vrsta teme za priču. Kaže, ako ne možemo ovdje napravimo neko carstvo, i sam dobro shvatio, onda ćemo praviti neko drugo, to jest nebesko. Interesantna tema, jes. Je, veoma, je tako? Sjajna tema.
znate kako, svako od nas, ajde što sad hoće da pravi svoje carstvo, nego svako od nas danas ima potrebu da sebe proglasi minimalnim bogićem, koji će svoje, da kažem, pravila i sve mora da bude po našem. Tako da sama ta pojava i potreba za tim da stvaramo neko svoje carstvo, neke svoje pravilnike, neke... da postanemo mi taj neki okvir kroz koji treba da se posmatra celokupno društvo i celokupno čovečanstvo, to je dakle pojava koja je aktuelna i generalno čovjek ima tu slabost da teži tome. Ono što je interesantno jeste, pomenut ću svakako reči našeg velikog kneza Lazara koji je 1389. uoči Kosovske bitke izjavio svojoj vojsci, kada im se obratio ovako kao, i kao otac, a i kao vladar, rekao je, znajte jedno, zemaljsko je za malena carstvo, nebesko uvek i do veka. Tako da to su reči koje mene i ostaju urezane ovako nekako od malena, zaista od malena. Te reči sam čuo od jednog starog monaha, a i nekako uvek su mi misli prožete kad svako od nas ima potrebu da bude i karijerista i sve, i to ništa nije toliko loše. Ali koliko god mi težili nečemu dobrom, Bog zna šta je za nas i do koje mere je ono što će nam zaista biti na korist. Tako da koliko god mi hteli da budemo doktori nauka, ne znam na kojim funkcijama, pozicijama, da stvaramo neko svoje carstvo, neke svoje ideale, dakle sve je to sjajno i Bog će našu slobodu ispoštovati, ali On će u onom trenutku zaustaviti kada misli da je to dobro po nas. Tako da je svakako, opet i u kontekstu ove današnje teme o kojoj govorimo, čovjek današnjice, izazovi sa kojima se čovjek bori, dakle, gde možemo slobodno da se nadovežemo i na ovu temu kad govorimo o carstvu, kad je čovjek prožet Hristom i kad je prožet učenjem crkve, kad je, dakle, u sebi neguje te vrednosti, on jednostavno počinje da te svoje slabosti pobeđuje i da tu potrebu za stvaranjem nekog svog carstva i nekih svojih, da kažem, pravila, on jednostavno se oslobađa tih slabosti i onda zaista shvata da je suština život večni, život u carstvu Božijem i ono što mi ispovedamo u simbolu vere gde govorimo čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Dakle, to je carstvo koje mi očekujemo. Dobro, sada vidimo neko želi da se uključi, da čujemo vas, izvolite. Alo, dobar dan, gospođa iz Nemačke. Ja sam studirala Bibliju, što kažu ljudi, studirala. Time se bavim već 3 godine duge. Čitam Sveto pismo, jako ga razumem. Jako smo mi laici, ali ipak ne razume ko hoće i kome dadne Bog, taj Sveti Duh sve može da razume. Moje mišljenje da ekumenisti, da su to unose nemir u našu pravoslavnu crkvu, da su oni jednostavno u jednoj gradnji novog Babilona, jer sada u ovo doba jako Sotona ima moći, znači Sotona je oduvijek vlada svetom, ali ne, ponekad ima toliko jaču moć, ponekad im slabi moć. Sada su jako u usponu, svugdje oko nas satanisti, i da ekumenizam nije za nas, a to me isto jako uverava čovjek koji je otac Nikolaj sa Fruške Gore, gledam ga preko interneta, on tvrdi kao što i ja da živimo u Jovanovom otkrivenju i da mi sad živimo u tome. A da se vratim oko Putina, Putin je veoma, veoma veliki vernik i on od svih političara najrađe posjećuje crkvu, najviše se okreće Bogu i zato su možda Grci njega prepustili tamo na ono mesto koje je on bio. Evo toliko od mene. Šta vi kažete za oca Nikolaja? On me oduševljava. On istinu govori šta će biti u budućnosti, u kom svetu mi danas živimo. Fantastičan je. Prijatno i doviđenja. Hvala vama puno. Nismo pitali kako je vreme u Nemačkoj, ali otprilike znamo. Da. Dobro. Dobro, dobro, ali ajmo pričati o ekumenizmu. Ona kaže da to unosi nemir, ta priča. Da. Pa dobro, to je tema koja je danas ovako vrlo, vrlo popularna i prosto treba je pristupati, ali nažalost uglavnom većina ljudi koje ne znaju prosto šta je ekumenizam. Mogu na sekund samo, da mi ne pobegne misao. Da li je hrišćanstvo jednako na... Ne mogu kažem napadno, to je teška reč, ali jednako pod određenim pritiskom, bez obzira da li je katoličanstvo ili pravoslavlje u pitanju, da li to možda neka nit koja sad u ovom trenutku titra između
katolika i pravoslavaca da bi možda ušli u neku ozbiljniju priču u tom smislu da se odbrane od nekih stvari koje su, Boga mi, u posljednje vreme evidentne. Da. Ja čak imam tu neku pokrivalicu, ali smo se dogovorili da to ne poštovamo. Jasno. Pa znate kako, spajanje istočne pravoslavne i zapadne rimokatoličke crkve je dakle jedna tema koja je aktuelna već od perioda odmah nakon raskola, gde mi znamo da se i veliki broj sabora na tu temu je zasedao i puno i poglavara istoka i poglavara zapada je dakle bilo imalo inicijaciju da se to i izvrši. Ono što je sada, ja mogu da kažem što je sada zvanični stav generalno pravoslavne crkve, dakle istočne pravoslavne crkve, je da svi govore eto spajaju se gotovo, kao da je to. Dakle, uopšte nije tako. Ono što je poželjno i što smo svi mi kao hrišćani pozvani i prizvani, to je da mi jednostavno, ne samo sa hrišćanima, dakle mi smo pozvani i prizvani da sa svima vodimo dijalog. Dakle, ako mi svedočimo Hrista, mi moramo biti jednostavno spremni da pred svakim to činimo. Dakle, ne samo, lako je biti hrišćanin pred hrišćaninom. Mislim, lako je, ako kažem pod navodnicima. Ali opet, s druge strane, treba mi da pokažemo tu ljubav prema svim narodima, prema svim nacijama, prema svim veroispovestima. I šta je tu loše da mi jednostavno održavamo dijalog sa nekim koji je također ikona Hristova. To što on sad u ovom ili onom kontekstu ne ispoveda veru na način možda kao što mi ispovedamo, što je jedino pravoslavno, sama reč kaže na pravi način se ispoveda Bog, to ne znači da je taj čovjek manje bitan od nas. Tako da ne vidim ništa loše da se dijalozi vode sa svim mogućim religijskim konfesijama, sa svim mogućim veroispovestima i to je poželjno. I Hristos nas je pozvao da to i činimo i da tako delamo. Postoje razni jednostavno tumači koji govore da to ne treba tako da se radi. To je tako, uglavnom, u većini slučajeva među ljudima koji nemaju tu svest i da li je to sad među laicima ili možda čak i među pojedinim sveštenicima i monaštvom, ali u principu ta svest treba da se promeni. Jednostavno, ako si hrišćanin, brate, sestro, budi spreman da sa svakim, da u svakoj situaciji svakome pomogneš, da svakome posavetuješ, da svakome propovedaš, jer kako ćemo mi, ja samo ne mogu da shvatim na koji način mi možemo nekoga da privolimo našoj pravoslavnoj veri ako mi sa njim nemamo ličnostni odnos, ako nemamo kontakt. Ja ne vidim kako će taj ceo zapad da pređe u pravoslavlje kao što smo bili do 11. veka ako mi njih ne privoljavamo i ako mi sa njima nemamo bratski ljubavni odnos, što bi rekli onako kao što nas je Hristos učio da volimo. Tako da ne vidim ništa loše u saradnji, u dijalozima, prosto ne loše, nego čak naprotiv. Mislim da je to sjajno i da to treba i da se održava i dalje. Odlično, ići ćemo sada da pogledamo izveštaj Automoto Saveza Srbije. Mislim da to nismo pogledali do sada. To su naši prijatelji koji nama svakodnevno šalju te izveštaje u formi videozapisa i da pogledamo i danas kako to izgleda, da čujemo te informacije koje su vezane za granične prelaze, za stanje puta u Srbiji, a Boga mi je o bezbednosti u saobraćaju. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Prema najavama meteorologa, danas se očekuju kratkotrajne grmljavinske nepogode sa olujnim vetrom i obilnim pljuskovima, tako da se naši savjeti u odnosu na juče ne menjaju. Budite oprezni na putu, držite veće odstojanje između vozila, a u slučaju jakog pljuska ili nevremena zaustavite vozilo na prvom parkingu ili bezbednom mestu pored puta. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na sve učesnike u saobraćaju da smanje brzinu prilikom nailaska na deonice na kojima su aktuelni radovi i da strogo poštuju postavljenu saobraćajnu signalizaciju. Tako će se danas na delu državnog puta prvog B reda broj 23 na deonici Međuvršje Ovčar Banja nastaviti radovi u okviru redovnog održavanja i zaštite nestabilnih kosina. Saobraćaj će se odvijeti uz povremeno potpuno obustavljanje u trajanju od 15 do 30 minuta, u vremenskom periodu od 7 do 17 časova. Ovi radovi će trajati 10 dana. A u periodu od 14. juna do 2. jula na državnom putu prvog B reda broj 25 na deonici Mali Požarevac-Vlaško polje izvodit će se radovi na sanaciji kolovoznog zastora. U toku izvođenja radova saobraćaj će se odvijeti do 28. juna korišćenjem dve saobraćajne trake, a od 28. juna do 2. jula na izmeničnim propuštanjem vozila.
Na delu istočnog kraka koridora 10 između Niša i Pirota u zoni mosta kod Čiflika za danas nisu planirane obustave saobraćaja, a prema poslednjim podacima pristiglim iz uprave granične policije na našim graničnim prelazima se na ulazu kao i na izlazu iz Srbije ne beleže zadržavanja duža od 30 minuta. Iz operativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova nam ovog jutra javljaju da se u protekla 24 sata na putnoj mreži naše zemlje dogodilo 115 saobraćajnih nezgoda u kojima je 49 osoba povređeno, a čak 3 osobe su izgubile život. Za sam kraj još jednom apelujemo na sve vozače da vožnju usklade uslovima puta i da se savjesno ponašaju u saobraćaju kako ne bi ugrozili svoju, ali i bezbednost drugih učesnika. A ukoliko vam zatreba pomoć na putu ili šlepovanje, kao i određene informacije iz oblasti saobraćaja, možete nas kontaktirati telefonski pozivanjem broja našeg operativnog centra 1987 ili posjetite naš internet sajt amss.org.rs. Svim vozačima želimo srećan put. Dobro, mi smo potrošili samo jednu od zacrtanih tema, da tako kažem, zato što ste vi tu i naravno da ćemo da svako vašu sugestiju, svako vaše uključenje, imate uvek prednost u tom smislu, dragi gledalci, da god da ste. A kad kažem gledalci, mislim na gledateljki prvenstveno. Da. Ali nekako ta imenica u tom rodu je sveobuhvatna. Da, da, tako da. Kažem. Ne, i gledalci i gledatelji. Pa to sve znači. Ajmo sad ovako. Pa, Englezi lepo nemaju rod. Imaju rod, mislim, ali u ovom smislu kažu spectators, pa vi vidite gledalištvo. Tako gledalaštvo. Je, tako ajmo, sa kojim problemima se čovjek susreće u savremenom svetu? Koji su to najčešći izazovi iskušenja za čovjeka postmodernog doba? Lepo sam ja to lepo iscitirao, kako bi moj kolega ovde... Pa jeste, pa mladi. Nismo sad više nismo ni u modernom, nego sad je ovo neko postmoderno. Pa to sam teo da pitam, šta to znači postmoderno? Da li smo već prevazišli pa moderno? Pa jesmo, po nekim ovako zvaničnim naučnim stavima, ovo je sad, da kažem, prevaziđena su ona moderna učenja, moderni stavovi, moderni pogledi. Ovo je sad neka postmoderna, vidjet ćemo šta nas onda čega kasnije, post. Da, tako da, pa prosto čovjek današnjice je sa mnogim izazovima suočen i to je potpuno i normalno. Mislim, nama kad bi bilo sve sterilno i kada bismo bili u nekom vakumu, onda koja je poenta života? Dakle, suština života jeste neprestana borba, jeste to je ono što nas je Hristos naučio, uvek se na njega i pozivam, jer je on jedini koji što kaže ovako, bi trebalo da nam bude parametar u svemu. A inače, sam on je dakle, imao prepreke, imao je izazove sa kojima mora da se suoči, da bi na kraju, kao što znamo, kruna svega bila pobjeda. Isto tako i mi, dakle, ako sebi postavimo za cilj ono što je najbitnije, a to je svakako, kad se sve stavi u stranu, ono što preteže uvek i svakda, u svakom trenutku, u bilo kom periodu, u bilo kom kontekstu, to je duša. Dakle, što kaže i Sveto pismo, džabe mi je i ceo sve da zadujem, ako dušu izgubim, dakle, ništa mi to ne znači. Da li može da se izgubi zaista duša? Pa duša može. Mi dušu gubimo u svakom trenutku kad, dakle, vršimo taj, što bi rekli, promašaj. Ja volim, gre kad kažeš preteška reč, ali... Jeste li? Kako? Da li je? Preteška reč. Pa mislim u smislu kompleksna reč. Kod Grka postoji više termina, dakle i više značenja samog pojma greha. Ono što jeste greh u nekom globalnom smislu ovako, to je promašaj. Promašaj nekog krajnjeg cilja, a naš krajnji cilj bi trebalo da bude dakle, zajednica sa Hristom, dakle večna zajednica. I upravo to gubljenje duše jeste taj promašaj, odnosno raskidanje te veze, raskidanje zajednice. Čovek današnjice svakako da ima izazove i svakako da ima prepreke. Ono što je, dakle, što može svako od nas da posvedoči, jeste da li ćemo ući u autobus, neko će nas iznervirati, zakačiti, da li ćemo izaći na ulicu, neko će trubiti, proći će, ne znam, preći će pešački na crveno i pešački prelaz na crveno svetlo, u firmi, u kancelariji. Dakle, situacija za, da kažem, borbu može da bude milion u svakom trenutku, svakoj, dakle, ličnosti ponaosob, ne znam na kojoj god je funkciji, gde god da radi, čime god da se bavi, čovek ima mogućnost da ispadne iz nekog, što kažu, iz nekog balansa, da se prosto poremeti to neko njegovo unutarnje stanje. I to je ono što on treba te svoje slabosti i sve to svoje da u tom trenutku i da prebrodi, odnosno da jednostavno se izbori sa svim tim, što je potpuno prirodno i normalno.
Dakle, ljudi smo okruženi ljudima koji su isto kao i mi, sa svim istim slabostima, manama, sa svim svojim, dakle, isto takođe i neko na ovaj ili na onaj način nervozan, manje smirenja, vamo namo, ali ono što je takođe jako bitno i ključ svega jeste da čovek, pogotovo čovek današnjice, akcentujem, koji je stvarno i prebrz način života i previše stresa i previše brige i previše iz milion jednog razloga, dakle, on prosto treba, dakle, jedino ko tu može da vam pomogne, to je dakle, ta veza koju treba da održava sa nečim što je nestvoreno, sa nečim što, dakle, počiva na večnim temeljima, odnosno nešto što je samo po sebi večno i beskonačno, a sve ovo ostalo, ako se bude vezivao za nešto što je privremeno, prolazno, dakle, tu mu neće baš biti neke velike pomoći. Zato je jako bitno da, dakle, sad možemo ovde da pomenemo koliko je važno održavati, dakle, koliko je za čoveka današnjice bitno da, dakle, jednostavno prima sve te tajne. Konkretno, kada kažem sve te tajne, svakako da mislim na vrhunac i na glavnu svetu tajnu pričešća. Jer mi kroz to dobijemo blagodat Duha Svetoga, mi se na taj način sjedinjujemo sa živim Bogom, mi tada postajemo, da kažem, jednostavno osvećeni, prosvećeni, a ono što je takođe jako bitno kao priprema za to, to je sveta tajna ispovesti, pokajanja, gde mi jednostavno treba da, malo ćemo porazgovarati kasnije o tome, gde mi jednostavno treba da pobedimo sve svoje slabosti i da se, ne da pobedimo, teško je reći, ali da se potrudimo, makar da nam je stalo da se suočimo sa onim što nas muči. A mi sad imamo nekog pored telefona, stavio sam tačku i zapetu. Jasno, jasno. Tu ćemo nastaviti. Ko zvede tajne pokajanje. To. Aj sad vi. Dobar dan. Naravno, dobar dan i vama. Moje poštovanje nešto za vas, poštovanje za vašeg dragog gosta. Hvala Bogu kad ima ovakve emisije da ne može neko da nam priča o našoj majici crkvi. Pre svega da iskoristim priliku nešto kod vas da čestitam svim dobrovoljnim davaocima današnji dan. Budimo humani, dajmo krv. Krv naša neko mnogo znači, ja ću da se pohvalim javno, danas ću dati 102. put krv, popodne ću otići i da kažem, to ništa ne boli, a nekome mnogo, mnogo znači. Gde dajete krv? Ja ću da dam u Svetog Save danas. I to je poziv za sve naše sugrađane i sugrađanke? Imate i autobus mobilni kod Skupštine Srbije. Bio je nekada gore na Studentskom trgu, pa sada je kod Skupština. Ja idem u Svetog Save, tamo ispričam se sa onim doktorima i lepo mi bude, prijatno se osjećam i sa poštovanjem da ću to da uradim danas. I molio bih sve ljude koji se osjećaju zdravi, sposobni, dajte krv. Jedna mala kap mnogo znači. Bravo. Ja sam izavešao organe pre mnogih političara. Možda se nešto niste da vi danas setili da pozovete nekoga koja je dao mnogo puta krv, ima nas, hvala Bogu. Nisam se setio, upravo ste, nisam. Nije to nikakva greška, vi ste tu, vi ste jedini koji možemo da kažemo, a vas, studentu, mladi, pametni, edukujte našu decu, da vole našu crkvu, da poštuju, da ne gledaju farme, da ne gledaju parove, da se okrenu mnogo lepim stvarima u našoj Srbiji. Puno vas pozdravljam, vas nešto još jednom molim, kad dođe Darko, da se čujemo, da zamolim još jednom Darka i vas, dođite u Besni Fok, da vidite školu koja prokišnjava i držimo, učitelji dole drže lonce, koritanca, da vidite kako ta deca idu na 25 km od Beograda. Reci mi samo, jeste ostavili kontakt kod naše Ivane? Ostavio sam jedno 3 puta. E, odlično, znači imamo kontakt, vaš. Dajte me, ja ću ostati ponovo kod Ivane, dođite nešto, molim. Ja vas molim, zato što za svaki slučaj da ne morate da me molite, doći ćemo sigurno. To vam ja sad obećavam sa Darkom Glavašem, dolazimo to. A vama hvala na humanosti, hvala na pozivu i našim drugim prijateljima da dođu i da ako su zdravi, a to se čas posle tamo ustanovi, da daju i da učestvuju u tome. Rekli ste jedna jedina kap, možda nekome da mnogo znači, pa eto, u tom smislu hvala vam na pozivu i hvala na vašoj humanosti, jer mislim da je još nešto, pomenuo je čovek prave vrednosti, pomenuo one druge koje nisu tako baš prave, tako je. Ajmo sad možda malo da li možemo da povežemo ono gde smo stali i ovo što je sada...
Nastavak priče. Upravo to. Pa svakako da, da je ovaj tačna sama činjenica da nam je omladina ovako prepuštena. Izvinjam se, to su ta iskušenja nekako. Pa to su jednostavno aktuelnosti koje nas okružuju i sa kojima mi moramo da živimo, možemo da ih prihvatimo, možemo da ih odbacimo. O televizijskom programu koji je neprimeren. Konkretno o televizijskom programu, o svim mogućim dakle, stvarima koje nas okružuju u današnjem društvu, svetu u kom živimo. Konkretno, dakle, omladina koja je prepuštena, jel te, uglavnom roditelji rade, popodne kasno dođu kući, deca dođu iz škole, prepuštena su, jel te, spravama, odnosno tim demonskim kutijama, što možemo slobodno da ih nazovemo, ili su za telefonom neprestano, ili su pred tim kutijama gde onako iskolačeni, što bi rekli, u njih zvere. I, ili su to računari, ili su to televizori i prosto prepušteni su dakle, sami sebi, odnosno vaspitavaju ih te demonske kutije, što svakako ne može da bude dobro jer naše buduće generacije, dakle i našeg društva konkretno, a i drugih društava, jeste upravo ta omladina. I mi ako ne stavimo akcenat, dakle da probudimo tu svest kod dece i da jednostavno da se postaramo da oni koliko toliko razmisle, a deca su kao sunđeni, oni jako brzo upijaju, jako je bitno da se od starta krene, da se sa njima radi u smislu da se vidi, da oni uoče šta je to što je dobro i koje su posljedice dobrog i šta je ono što je loše i koje su to posljedice lošeg. Dakle, tu su pozvani svi učitelji, svakako i učitelji, profesori, pedagozi, psiholozi, veroučitelji, svi oni koji su, koji treba da vas pitaju decu. A jako je lepa ta crkveno-slovenska reč vaspitati. Šta znači vaspitati? Vaspitati je kao što majka hrani svoje dete mlekom, tako isto i profesori bi trebalo da hrane. Dakle, vaspitati znači nahraniti. Nahraniti i to ne nahraniti bilo čim, ne nahraniti hranom koja nas večno zasićuje. Koja nas prosto ne zasićuje sad, kao što nas mleko zasiti sada pa smo mi za 2 sata ponovo gladni. Već vaspitanje je nešto što treba da nam ostane dakle, do smrti. I prosto od tog vaspitanja... Da, jako je to... Ne pripučujem na ovaj način. Jasno. Tako da jako je velika uloga i nas budućih veroučitelja i sadašnjih veroučitelja i svih ostalih učitelja, nastavnika, profesora, da se trude da hrane decu zaista pravom hranom, dakle pravim vrednostima, da im usađuju, da se trude i da se bave njim. Jako je odgovoran posao učitelja. Ja znam da je jako to slabo plaćen posao i da su uglavnom svi nastavnici, profesori i oni koji bi trebalo da nas hrane tom hranom, uglavnom jadni, nezadovoljni, onda kažu, ma odradit ću, ono, samo otaljat ću, gurnut ću dnevnik u kasetu i idem kući. Što kažu da se borim sa nekim svojim privatnim problemima. Ja ih ovako sve molim, što kažu i preklinjem, da jednostavno se koliko je u njihovoj moći potrude, jer jako im je bitna i to je da kažemo, to je ono što smo govorili na početku, da je svakome od nas dato da na različit način služimo Bogu. Dakle, to što mi nismo sveštenici, to što, mislim, laici ili oni koji nisu sveštenici, đakoni, koji nisu episkopi, koji nisu veroučitelji, pa i njima je kroz njihovu delatnost, kroz njihov poziv dato da ako na pravi način, dakle, oni automatski služe Bogu. Isto kao što sveštenik služi svetu liturgiju, isto tako i nastavnik, isto tako i pekar, isto tako i stolar, isto tako i lekar. Svi imaju mogućnost da služe, tako je i voditelj, i svi, i novinar, između ostalog. Hoću da se javim za reč. Jedno koje je važno ono što je misija vaša. Upravo to. Ajmo se malo o podršku izgradnje hrama, gde su prvi naši velikomučenici beogradski zaslužili da se jedno tako zdanje, jedno tako sveto mesto sad napravio. Ajmo dok li to stiglo. Gledali smo malo dole, bila informacija kako može ta donacija da se učini. Donacije pristižu. Ono što je sada ovako, malo što kažemo, malo smo sad i mi u nekim iskušenjima, što je potpuno normalno i prirodno. Pa dakle, trenutno sada još nije krenulo sa izgradnjom hrama. Vrlo je komplikovano srediti sve te papire iz prostog razloga što se radi o zaista ovako složenom, da kažem, objektu, odnosno složenom lokalitetu. Dakle, on je pod Zavodom za zaštitu spomenika grada Beograda.
koji jednostavno sad treba da da more nekih saglasnosti i dozvola. Opet, s druge strane, još otežavajuća okolnost je što je sam lokalitet na privatnom imanju, pa imamo sada peripetije sa tim vlasnicima koji nisu baš voljni da nam to prodaju. Opet, s druge strane, sam prilaz lokalitetu je faktički ni ne postoji, znači milion je nekih sada tu komplikacije oko toga, ali ono što je sigurno da, mislim, pored svih tih prepreka, prosto mi znamo da će se to rešiti, prosto uopšte ne dovodimo to u pitanje. Hram će, ako Bog da, sa samom konkretno izgradnjom, bi trebalo da se krene do kraja godine. To je, mi sad trenutno skupljamo donacije, što smo i dobili blagoslov njegove svetosti patrijarha srpskog, gospodina Irineja. I, dakle, samim tim što je pod njegovim blagoslovom i što je pod pokroviteljstvom crkve, dakle, uopšte nemamo sada neke sumnje ili brige da to neće biti. Znači, prosto, ako je to... Evo, vidimo sad, je li tako? Tako je. To je, znači, za račun, namjenski žiro račun za izgradnju hrama svetih prvomučenika beogradskih, svetog Jermila i svetog Stratonika. No, samo da se podsjetio malo, to su prvi naši veliko mučenici. To su prvi naši mučenici. To je prekoliko? Ne, to je 316. godina, pre 1700 godina, tačno. Znači, evo, proslavili smo dan njihovog stradanja, koji je bio 26. januar, a eto baš slučajno, ništa nije slučajno, sutra im se, inače, također sutra se također praznuju, 15. juna, inače to je pomen prvobučenika beogradskih, svetog Jermila i Stratonika, tako da to su, znači, prvi svedoci vere pravoslavne na ovim prostorima, postradali za vreme cara Likinija, 316. U ondašnjem Singidunumu. Progoni su bili tada, progona danas nema u tom smislu, ali hrišćani danas stradaju na jedan drugi način. Pa ste i hrišćanske. Kako? Hrišćanke stradaju, idu u Rim tamo, pa sve nam pare potrošiše tamo. Pa dobro, da. Postaviše za cipele. Tako je, ali... To je vrlo jedno, boga mi. Čudni su ti putevi. Da. Ali dobro, to je opet sad, to je njihova sad slobodna volja što one odlaze tamo. Ali opet druge strane, da, svakako. Tamo posla. Ali ono što je značajno, konkretno kad je reč o prvomučenicima beogradskim, dakle da su oni stvarno ovako imaju veliki značaj za ne samo srpsku crkvu, nego za kompletno vasaljensku pravoslavnu crkvu. I ne samo za pravoslavnu, već i za rimokatoličku, jer mi znamo da su oni bili pre progona, dakle stradali su... Jednog dana ćete nam ispričati celu priču oko starog Rima i uopšte tog Rima, te pojave na kugli zemaljskoj, boga mi, i onda Isusa Hrista koji se tu tada dogodio. Taj renohrišćanski period. Tačno, tako da malo pojasnimo ljudima da na neki način iskoristimo ovo za neku vrstu škole, neka je bude oprošteno, ja to tako volim da kažem, ovo jeste jedna vrsta škole. Jednako važno za one najmlađe koji možda sad sa bakama ili sa roditeljima gledaju ovaj program ili za sve nas koji smo zbog nekih čudnih istorijskih turbulencija kada smo se rodili pa bili lišeni, pričamo o komunizmu konkretno, jasno, sedimo zatrto. Ja sam jedno tako dete koje u to vreme nisam imao šansu kao sin prosvetnih radnika ni jaja da farma kako treba. Sve to prošlo pored. Mnogo mi je žao zbog toga. Zato sa velikim življenjem sam... Ali zato danas imamo mogućnost, hvala Bogu. Tačno tako. Ajde da našu decu ne lišavamo toga. Da već imamo mogućnost da to radimo na pravi način. Pa upravo to. Dato nam je i država nam je to omogućila. Sad, hvala Bogu, nemamo sad nekih prepreka. Veronauka je tu, sveta liturgija je tu. Ovo znači da smo došli do kraja, da sad idu vesti, ali naravno samo tačkica i zapetica, pa onda nastavljamo. Jasno, samo smo dve teme načeli od nekih sedam danas predviđenih. Ali mislim da smo bili na pravom putu. Pozdravio bih sve gledaoce, zahvalio bih se vama. Pozvao bih također sve gledaoce da jednostavno se potrude što je češće moguće da dođu na svetu liturgiju, da se pričešćuju, da vrše razgovore sa sveštenicima, za sve što ih muče. To je ono što našem narodu nedostaje. Dakle, taj ličnostni odnos i ta jednostavno potreba i želja da sa nekim ostvarimo živu reč. E tako isto trudite se i vi. Dobro, mislim da je bilo jednako važno i vama i meni, svima nama, da danas imamo ovakav jedan program. Hvala puno što ste bili zajedno sa nama.